Predstava, Piroćanci su uživali, prepuna sala, to se vidjelo i po aplauzu, prija nama kad dođe ovako neka predstava duhovita. Kako ste, da li ste vi uživali dok ste igrali ovu predstavu? Pa, hvala prvo na komplimentima, zaista je bilo uživanje prosto igrati na sceni kad je sala puna, naravno, pre svega, a onda i kad vidite da imate feedback, da imate odgovor na ono što radite na sceni, da to korespondira sa publikom fantastično. Videli ste koliko se smejala publika i koliko je bilo aplauza na otvorenoj sceni i koliko je ovaj komad, bez obzira, mi ga igramo skoro, će sad peta godina, a napisan je 2006. Čini mi se sve aktuelni. Zaista živimo sad u ovom trenutku tranzicije, takozvane tragičnosti tranzicije, kako to kaže ovaj uloga, moj lik glumice Mimi u seriji, u predstavi Pozovi Emeraldu iz užitka. Tako da, eto, zadovoljni smo, odlazimo zadovoljni, ispunjeni. To je za glumca nešto najlepše, kad oseti da publika to zaista prosto da uživa u onome što se događa na sceni. Kako ste zadovoljni kolektivom, vašim kolegama, kakva je bila saradnja i sa Mirjanom Bobićkom? Pa, fantastična je bila, sa Bobićkom je fantastična bila saradnja i sa Ivanom i sa Kajom. Tu igra i povremeno u alternaciji Petar Mihajlović, koji je isto sjajan mladić i odličan mladi glumac. Tako da, ja mislim da se to osjeća, publika to oseti, koliko smo mi kompatibilni, kako ja to kažem. I to je jako važno za glumce, da se nađu nekako po senzibilitetu. To se u krajnjem rezultatu vrlo vidi. A kod nas nepogrešivo, jer mi već peta godina kako igramo pred uvek prepunom salom, igramo i u Zvezdara teatru, dobili smo i nagradu na festivalu Nušićevi dani u Smederevu pre dve godine, nagradu publike. Tako da, eto, zadovoljni smo, nadamo se da će predstava živeti još. Vi kao iskusna glumica sa jako bogatom i dugom karijerom, da li mislite da ove mini forme pomažu gradovima u unutrašnjosti i ljudima da u oživljavanju pozorišta? Pa, trenutno su te mini forme vrlo prisutne kao scenski, kao žanr, prosto, iz razloga što je kultura uvijek bila nekako sa malo sredstava i onda je to bilo je dosta tih malih formi, jer je to prosto jeftinije. Velike ansambl predstave su skupe da bi dolazile, da bi putovale, i to sad malo ko može da plati. Pogotovo da se usaglase termini, kad je više glumaca i koji su angažovani, koji puno rade. A nekako mi smo uspevali da nađemo neki balans i da odvojimo neko vreme da bi ova predstava živela. A male forme, sticajem okolnosti, mislim, nije lako igrati malu formu. Ljudima se čini, mnogo je lakše igrati ansambl predstavu, gde imate 7, 8, 10 glumaca, gde su svi nekako kao tim koji radi za jednu te istu stvar, da to bude jako dobro, da to prođe fantastično. Manji tim, veći napor, čini mi se. Recimo, monodrama, to je isto jedan od najtežih, ako ne i najtežih žanr za glumca, jer glumac je tu sam. Nemaš priliku ni da ti pomogne partner, da njegove oči, njegova reakcija, da ti pripomogne. Ti si potpuno sam, ogoljen na sceni i moraš da daš 100% sebe da bi uspeo u tome da to odigraš na pravi način, punim kapacitetom, punom snagom.